Malo pre smo završili ovu košnicu, takozvanu 14A. Ovde piše, sada otvaramo, evo, sledeću košnicu koja je već na četiri nastavka. I da vidimo šta se dešava. Skidamo poklopnu dasku. Znači, već bi trebalo da ima 20 ramova meda. Kao što vidite, znači, gore je sve puno pčela, a trebalo bi da je i meda. Otvorit ćemo, evo, sad će moj prijatelj otvoriti srednji ram, da vidimo svaki slučaj da matica nije probila. Znači, to uvek iskontrolišemo, jer mu hoće da se desi, da, pošto je košica ograničena na prvi nastavak matičnom rešetkom, evo, kao što se ovde vidi, znači, hoće da se desi da nekad matica probije. Rudi će sad da izvadi jedan središnji ram, znači, evo vidite, ovde dole da je ona ograničena. Rano je jutro, negde oko 6 časova, 18. juli 2019. godine. Vidite, ovde sve je zalijepljeno, znači, i propolizirano. Evo ga, vadimo, samo polako. I evo vidite, znači da je to samo, znači, pun ram meda, koja je već u jednoj dobroj trećini zatvoren, znači sa pčelama koje rade i koje zatvaraju med, znači nov, lep med, evo ga, otvoren i zatvoren med ima, znači da je ovde sve dobro, samo polako da vidimo i ovaj ram srednji, ja ću pokušati da ga dignem jednom rukom. Crvenu? Imam, evo, kolega traži crvenu hemijsku, imam, Danijele, evo. Znači, sve u hodu snimamo šta se dešava. Evo crvena hemijska, Danijele. Može, Rudi, zatvaramo i skidamo taj. Znači, ovaj nastavak je pun. Ima 10 ramova meda. Ostavljamo kolegi hemijsku crvenu, gde se piše nešto bitno. Znači, piše da treba podići nastavak, sledeći, četvrti nastavak za, kako se zove, za 5 dana. Šta se dešava ovde? Ovo je treći nastavak, znači, imamo nešto manje pčela, ali ima meda, kao što se može vidjeti, znači ima meda, vidi se po, evo, mednim kapama, ima meda, otvoramo središnje ramove da vidimo, znači, koliko ima meda, da li je to za dizanje ili nije, znači, vidjet ćemo. U gornju nastavku vidjeli smo da je sve puno. Naravno, i ovo je dobro. Koliko se može videti. Odličan ram meda, ali tako? Dobro, to su središnji ramovi koji su dobri. Rudi zatvori, otvorit ćemo krajnje, da vidimo kako izgledu krajnji ramovi sa medom. Vadimo ovaj krajnji i onaj drugi krajnji da vidimo kako puno, mislim da ovde ima meda, pardon, ima mesta, ali vidit ćemo kakav je drugi, ako je drugi nastavak pun, dižemo na peti, ako nije, naravno, ostavljamo da one i dalje rade svoj posao da pune. Ovo je nastavak, samo malo, da vidimo, ovaj nastavak ima težinu, ali može da stane tu još mnogo meda, znači, skidamo ga, ja pređem zbog svetlosti, bolje je sa ove strane. Da, skidamo nastavak. Naravno, iskontrolisamo je da matica nije, eventualno, znači nije probila, što evidentno nije. Desi da u neki par procenata slučajeva je probila. E sad, znači, ovde vidimo, znači, ova košnica je dignuta na četvrti nastavak i ovde vidimo, znači, da ima pčela u tri ulice. Ne možete dobro da vidite, nažalost. Nažalost, ali evo, Rudi će izvaditi. Rudi izvadi ova tri. Vidimo da imamo tri rama. Znači, i to apsolutno nije za dizanje, znači, košnica. Znači, ona ima nekih 20 ramova meda, koji su korektni, ali nik slučajno nije za dizanje. Znači, tu ćemo izvaditi tri rama iz plodišta i... Znači, vidimo, evo, ram meda. Vidi se nov med koji pčele dovlače. Tako dalje, znači šta sad radimo?
to je to, ništa ljudi. To skidamo, to isto, raspored nastavaka ostaje isti. Skidamo, znači, drugi nastavak koji ostaje na svom mestu. Potom ćemo skinuti matičnu rešetku. Ljudi, stavi ga ovde, novo, ono je gornji četvrti i evo vidite, ovo je plodište, ograničeno matičnom rešetkom, jedan nastavak rodne voje, pun, znači da kažem prepun pčela, nadimemo malo i skidamo matičnu rešetku. Pošto mi sad radimo narodno dosta sporije zbog snimanja, do sad je negdje 5 minuta prošlo, skinuli smo matičnu rešetku i sad gledamo plodište. Znači ovde je na mesta, sad vidimo, ubacili smo ili 2 ili 3 satne osnove, ćemo vidjeti koliko. Ovde smo ubacili 2 satne osnove na mesta 4 i 7. Sad će vidjeti šta se dešava, da li su pčele na tim ramovima izvukle satnu osnovu i ako su izvukle šta je na njoj, da li je med ili je leglo. Evo ga, znači ima larve, evo kaže kolega, znači izvučen je ram i ima larve. Pokušat ćemo da vam to prikažemo, evo kao što možete vidjeti, vidi se zaista lepo da ima larvi na tom ramu, znači samo malo pod uglom, evo vidite, znači sada svi zaista možete vidjeti da je to uveliko zaležen ram, znači lepo pokazuje nam prisutstvo matice. Mi smo ove godine sve zamenili matice, u principu koja je trebalo zameniti, znači na pčelinjaku koji je brojao do pre 10 dana 300 košnica, sad smo spojili oplodnjake i podigli, podbacili jedan nastavak saće, tako da imamo još 200 košnica, naravno koje nisu spremne za pašu, to su jaki, da kažem, rojevi, sa nekih 7-8 ramova legla, ali ne bitno, znači od ovih proizvodnih društava kojih ima preko 300, zaista su košnice dobre. To je to, znači malo ćemo tresti i skloniti sa strane da možemo da radimo. U ove košnici ćemo, znači, ove košnice, Rudi, stavi sa strane da može lakše da se radi i iskontrolisat ćemo sedmi ram. Iskontrolisat ćemo sedmi ram, Rudi, kako se zove, da vidimo, pošto je tu ubačena satna osnova, kako je tu stanje. Izvučeno sigurno, znači samo da vidimo šta se dešava. Evo ga, lepo izvučeno saće. Evo. Kaže, Rudi, slobodno, da se čuje glasnije, znači ima jaja, ali tako? Ima jaja. Dobro, sad ćemo da pokušamo da zoomiramo to, da prikažemo. Samo malo, ne mogu po dobrim uglom da uhvatim. Samo malo da pokušamo da kameru eventualno očistimo malo, da može da se vidi, ćelije je unutar. Dobro, vrati zoom pa vam opet. Evo ka. Evo, znači vidite. Evo, vidite larve, znači, ovde, znači, su negde. Evo, tu je, znači, larve. Tražimo jaja. Evo ga, znači, u ovoj ćeliji, znači, vidimo jaja. Tu je, znači, vidimo da ima jaja. Znači, ovo je izuzetno dobra matica koja je zalegla pre nego što je paša, znači što su pčele uspele da donesu med u tim ramovima, matica je zalegla oba rama, što je nama sad odlično. Sad ćemo šta uraditi? Izvadit ćemo, sad ćemo, Rudi, od malo samo otresi, da slučajno tu nije matica, znači otresi i vadimo dva rama, tražimo tri rama sa zatvorenim leglom ili eventualno ako ima meda, to nam je prioritet, da dignemo gore, znači i da, evo, sad znači tražimo jednostavno, da bi podigli. Šta, zbog čega? Da bi oslobodili podišni prostor da matica ima gde da zaleže. Tražimo ram zatvorenog legla. Evo, recimo, ovo je jedan od takvih.
provjerava moj prijatelj da li ima jaja, da ne bi slučajno podigli. Ne sme se apsolutno podići ram sa otvorenim leglom, jer će na tom takvom leglu pčele povući mačičak. Još posebno, ako bi u četvrti nastavak, recimo, podigli to, automatski, ako bi bilo mladih larvi ili ovde nema jaja, znači nema jaja. Ljudi, otresi taj ram, znači stavljaš ga sa strane i on će ići, stavi ga sa strane, tu znači dole na ovom, znači staviš ga sa strane, znači idemo još dva rama, znači tražimo da bi ubacili tri satne ostave na ta mesta, da... Može. Znači treba voditi računa zaista da se ne podigne otvoreno leglo u gornje nas. Evo ga, znači ima larve, ne može da ide taj ram. Idemo dalje, malo ćemo da nadimimo. Jer je još rano jutro i pčele su malo ipak uznemirene. A zbog toplote koje su velike, preko 30 stepeni, neophodno je... Ovdje ima malo larve. Malo larve, nećemo taj ram dići, naći ćemo još dva koja su poželjnija. Bolja. Znači ovaj postupak ne ide u principu tako sporo, poštovane kolege. Evo vidimo maticu, samo malo. Znači Rudolf, da pokažemo maticu, znači to je prošlogodišnja crvena matica. Obeležena znači sa... Samo Rudolf tako drži ram, evo matica se vidi. Otišao je na drugu stranu, znači. Okrećemo ram, pogledamo kakvo je stanje. Je li ima otvorenog legla? Trebalo bi da bude. Ima. Ima, znači ne možemo. Znači polako stavljamo taj ram, jer uvek pazimo, znači, pošto je tu matica. Kada ga vraćamo, polako ga vraćamo, znači tu je matica koja je crvene boje, znači, i koja je izuzetno, izuzetno produktivna. Znači, i koja je čak obeležena sa brojem. Ovo je takozvani desetira. Je li ima jaja? Ima. Ima, znači jaja, vidite, na desetom ramu imamo jaja, znači bukvalno 10 ramova imamo leglo ukupno. U raznim stadijumima. Idemo, znači dalje, treba nam još dva rama da nađemo koji ćemo da podignemo. Znači i tu ima jaje, ne može da se podigne, znači... A najmanje dva rama moramo dići, jer da bi ovo imalo smisla što radimo, znači. Ovde nema. Ovde nema, tako je. Ovde nema. I ovo se može dići. Nema. Nema. Evo sad, znači, samo da pokušamo da... Samo malo ga podigne Rudi zbog svetlosti, znači, evo vidite, znači, zatvoreno leglo, znači, i u ćelijama nema jaja, nego, znači, ima što meda ili... Zatvoreno leglo. Nema ništa, u principu. Evo vidite, svetli se, to gde sveti, to je, sami znamo, otvoren med, tako da ćemo ga malo otresti. Matica je skroz na drugoj strani bila, tako da ne moramo se plašiti da je matica na tom ramu, jer nije poželjno da se matica digne. I sad ćemo da vidimo prvi ram, što se kaže sa leve strane, znači da vidimo šta se nalazi na njemu. Bilo bi dobro da je ili zatvoreno leglo ili med, da možemo da podignemo tri rama, jer neophodno je izvršiti prevešavanje. Tri rama, ova košica je jaka, i znači jedini pravi potez bi bio tri rama podizanja. I ovo je isto zatvoreno leglo. Otvorenog legla ima? Nema. Nema. Jaja nema? Nema. Odlično. Evo, vidite, vidimo mednu kapu ovde, dole sad u ćelijama, da vidimo. Nema jaja? Nema jaja, ništa. Otresi malo Rudi tu nad košica u svaki slučaj, znači i sada ćemo, znači to je to. E, to će da ići u drugi nastavak, ali o to potom, znači, sad ćemo da radimo šta? Znači, idemo sortiranje, Rudi pomeramo levo, je li tako?
skroz u levo pomeramo prva dva rama i pravimo šemu 3-6-8 na koje ćemo ubaciti satne osnove. Rudi 3, evo, sad će kolega javiti odmah po satne osnove koje su nam spremne. I evo, ubacujemo na mesto 1, 2 su je leglo, 3 je satna osnova. Evo sad ćemo ubaciti ove ramove iz, znači koje smo izvadili, gde ima, jel tako? Gde ima, jel tu Rudi ima otvornog lega, tako? Proveri. Evo, znači, to je taj koji su izvučeni, tako je. Ide na mesto broj 4, tu je i bio. Do njega stavljamo ovaj isto ram, koji je bio sedmica, znači otvoreno leglo, isto. Stavljamo sad tu osnovu na mesto 6. Na mesto 6, znači stavljamo. I sad ćemo pomeriti samo jedan ram ovaj središnji zatvorenog legla. Pomerit ćemo ga u levo. Znači 7 će biti zatvoreno leglo. Tako. Znači sabijamo ramove. Znači to sve. I treba da nam stane 8. ram. Rudi, 8. ram ide tu, ali neće biti mesta, moramo sabiti još ulevo, moramo da sabijemo ramove, znači, još ulevo moramo da sabijemo ramove. Plodište je zaista prepuno pčela. Prepuno pčela, znači vidimo, 4. nastavak sa pčelama, 3. nastavak sa pčelama, znači da ima pčela i to će biti u principu puno. Do kraja paše bi trebalo da imamo 30 ramova pčela. Ova ima, prethodna košnica, znači ima već 23 rama pčela i znači bez problema će biti 30 do kraja paše. Evo ga, znači treći sat ostalo na mesto broj 8. Špricamo sad ide matišta rešetka. Zatim ide drugi nastavak, koji je najslabiji sa medom. Evo vidite ovaj nastavak koji nisam vidio, znači vidite, pčela ima dovoljno, znači to. E sad vadimo, znači prazne ramove saće, znači to su ovi u principu krajnji ramovi. Vadimo 3, je li tako? Da bismo u ovaj drugi nastavak ubacili 3, nema, tu nema, tako je, tu nema ništa. Malo to nije, bezačajno, znači vadimo još jedan. Vadimo 3. Pa da, evo vidite, da što ide god idemo u bliže centru, ima malo više meda, znači izvadit ćemo ovaj, evo ga, taj ne bi trebalo da ima meda. Ima nešto malo dobro. Ništa to nije. Znači, da vidimo samo kakav je on. Pa ovaj je dosta s ove strane korektan. Da vidimo ovi s ove strane. Da, tamo gledamo onu stranu drugog, znači, gledamo da izvadimo prazne ramove, saća. Evo, ovaj je potpuno prazan, znači, pčela i ovaj bi trebalo da je drugi ram potpuno prazan. Ne mogu bez noža. Malo meda, ništa, otresemo te pčele i stavljamo u rezervu, znači to ćemo kad budemo dizali neki. Ništa, sad ove ramove guramo po krajevima, jer oni imaju meda, jer pčela uvek vuče med najpre u centar, u sredinu nastavka, pa onda po krajima. Znači, to je sredina. S druge strane guramo i sad, znači, ova tri rama. Znači, evo, ovo leglo, znači, stavljamo u sredinu. Znači, stavit ćemo ga ovde, ovako, znači. Stavit ćemo ga, znači, ovde ovako. Može dalje. Znači, ovo je dobro. Još puniji pun ram zatvornog legla. Stavljamo bukvalno, znači, eto, u sredinu, na 5. mesto, 6. nebitno. I zadnji ram, znači, isto pun ram zatvornog legla. Stavljamo u sredinu. Znači, ovde sad faktički imamo 3 nova ubačena rama zatvornog lega, koja kako bude izlazilo, pčele će ga automatski špricamo
pčela će ga automatski puniti medom i faktički imamo znači nekih 6 ramova da kažem skoro meda. I gore imamo nekih 15-ak dobri, znači 20-ak ramova meda ovde imamo. Na kraju paše, realno je očekivati, dižemo treći nastavak. Na kraju težak je zalepen, je tako? Znači, ova dva nastavka su skoro puna. Isto, znači, samo prešpricamo M probiotikom. Znači, M tehnologija, pozitivni mikroorganizmi, znači, potpuno organsko, ekološko sredstvo koje izuzetno pomaže i ubija razno razne parazite, znači, sve što je nezdravo. I dižemo četvrti nastavak, znači, ubija kako viruse, bakterije, protozoalna oboljenja, gljive i tako dalje. Tako da vidite i sami, mogu se vidjeti da je košnica zdrava, da nikakve znakova nema, pčele jake i to je to. Znači, špricamo četvrti nastavak, znači sve nastavke prešpricamo, pitali su ljudi koliko, pa vidite, znači, evo, koliko se još špric, znači, lepo se pređe, normalno sve, ali mi smo ovo radili pre 10 dana kad smo otvarali košnicu i sve. Znači, kada god otvaramo košnicu, zatvaramo košnicu, ljudi, znači, kada god otvaramo, evo, sad možete vidjeti, evo, vidite kapi koja se nalazi, znači, to je nešto normalno prešpricalo, ništa više ne treba od toga. Znači, izvinjavam se na dužini, ali smo pokušali da objasnim bukvalno kako ide prevešavanje legla na košnici rodna voja. Što se mene tiče, mislim da je na košnici rodna voja neophodno, apsolutno prevešavanje legla. Ako je paša dugotrajna, kao što suncokretova paša jeste, znači, koja traje 20 i više dana, da ne kažem mesec, i prošle godine trajala mesec i po dana, znači, kada ne bi bilo, došlo bi do blokade podišta, kao i sami. Videli ste da ima 10 ramova legla i matica zaista ima malo da zaleže, ako ne bismo je dali, sad ne ostave. Sada pčele dole koje su imaju 3 rama, znači, M smo zaposlili mlade pčele, voskovarice da rade, E smo dali, ima mesta gore, znači, da vuku med, uradili smo dobre stvari, znači, i dovoljno podišnog i dovoljno medišnog prostora. Hvala vam, dragi prijatelji, ako na pažnji, ako sam bio od koristi, bit će mi drago.